Šta je ovo? TV5, plata za Marijana, dobro, naći ćemo ga. Evo, ala svašta čovjek može ko poštar da doživi. Dani sivi, a ljudi još sivlji. Nervozni, besni, blesavi, divlji, nenormalni bre. Naročito ovi penzioneri. Nema ih šerpa meso, a grizu ko pitbull terijeri. Ko da sam im ja kriv što im penzija mala pa još kasni. Stvarno mi nisu jasni. Ko da su deca neodrasli ljudi. Čovjek čudom da se čudi koliko njih ima da su ludi. Kod pojedinih me već stravata da idem, da ne poginem. Stvarno. Molim Boga da nisu kući. Kad im ne donesem pare, ljute se. Kad im donesem, oni još ljući. Šta je ovo? Nema ni za kanap da kupim, da se obesim. Pa šta ja da ti radim, prijatelju? Uzmi žilet pa i seci vene. A nemoj mene da opterećuješ ko da ja nemam svoje probleme. Mislim, razumem ja vas, ali razumite i vi mene. Stvarno. Ja sam tu samo da dođem i da ti dam. To koliko ćeš da primiš određuje ti neki glavuran gore u vladi. To ja ne radim. Uhvatim sebe kako se tako pred nekima pravdam i vadim. A račune za struju kad treba da im podelim. Skroz se ne veselim. Uopšte mi se na posao ne ide. Stvarno. Čim me vide, beže i zatvaraju se u kuće. Ko da sam šugav, ko da sam gubav. Ko da im smrtnu presudu donosim. Osjećam stvarno ko da na čelu nosim natpis u vidu bešte od mene, ja imam sidu. Stvarno. Znaš, čovek ne osjeća se prijatno. Ja prolazim, a ulice puste. I odjednom samo se svima roletne spuste. Sačuvaj me Bože. Stvarno svašta čovek može da vidi. Jedino mi se mili Nova godina kad dođe. Hvala Bogu. Lepo, čestitke u torbu, dobar dan, izvolite, hvala lepo, doviđenja, čist posao, miran, bez opterećenja. Hvala Bogu. Nego, ja se pričam ovde, a moram da žurim ovde, komšinici treba da da odnesem neke novine što se pretplatila na njih. Zamalo da mi pređe ovaj stih. Ništa, vidimo se mi ovih dana i ne morate i da zaključavate vrata od stana. Ubacit ću vam ja ove račune u sanduče. Samo vežite kuće. Ajde, prijetno. Todorović!